Ajde pogodi pet najružnijih gradova na Balkanu. Pa pazi, Beograd je nekad tako lepo, nekad tako ružan, tako da Beograd. E, nije u prvih pet. Pa ne znam, meni je uvek Užice bilo onako nje. Treće mesto. Jedan grad iz Crne Gore. Pa kad god idem na more i prođem pored Podgorice, budem u fazonu da je ono. Jeste ono. Drugo mesto. Skopje. Nije u prvih pet. Ajme malo na Bosnu. Pa Sarajevo nije, Banja Luka nije. Možda Tuzla. Četvrto mesto. Možda neki Zadar. Ne, ovo je manji grad u Hrvatskoj. A ne znam. Benkovac. Peto mesto. Pa ne znam, možda Nikšić. Ne. Na prvom mestu ti je grad na slovo P. Prčanj. Ne, malo duže. Ljevlja. Ne, brate, Priština.